Minijaturne ulice i raskrsnice, obeležene vertikalnom i horizontalnom signalizacijom uz iscrtana parking mesta. Sve je to bio sastavni deo saobraćajnog poligona u dvorištu osnovne škole Njegoš, gde su se ranije održavala brojna opštinska i regionalna takmičenja. Dugo zapostavljan, ovaj poligon biće potpuno renoviran. Za rekonstrukciju je predviđeno 5 miliona dinara. To mesto je zapušteno, potpuno ruinirano. Mi očekujemo već na proleće kada bude krenula građevinska sezona, pošto ima tu dosta građevinskih radova u smislu potpuno novog asfaltiranja, postavljanje nove staze, saobraćajne signalizacije, video nadzora koji bi sve to obezbedio. I zaista očekujem da do početka školske naredne godine, od 1. septembra, taj poligon bude stavljen u funkciju. Budžet Saveta za bezbednost saobraćaja za ovu godinu je 35 miliona. To je samo 30% novca od saobraćajnih kazni, a ostatak odlazi u državni budžet. Iz ovog fonda novac će se uložiti i u saobraćajnu signalizaciju, osavremenjivanje zimske službe, a najviše sredstava biće uloženo u uređenje saobraćajnih zona u blizini škola.